Katrin Ashton u Beogradu izjavila da veruje da će premijer i vlada ostvariti evropski put i obećala im podršku. Novi ministri ušli u kabinete, održana prva sednica vlade. Zašto imamo pogrešan odnos prema osobama koje su se lečile zbog mentalnih smetnji? Uspeh večerašnje humanitarne akcije fudbalskih dresova prikupljeno više od 57.000 evra. Počinje dnevnik. Poštovani gledaoci, dobroveče, ja sam Zoran Stanojević. Može se reći da je već prvog radnog dana nova vlada Srbije dobila značajnu podršku Evropske unije. U posetu Beogradu došla je potpredsednica Evropske komisije i visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost, Katrin Ashton. Ona se sastala sa predsednikom i premijerom, upoznala članove vlade, barem one koje do sada nije znala, a obratila se i poslanicima Skupštine Srbije. O tome izveštava Tanja Jović. Šefica evropske diplomatije Katrin Ashton ispunila je obećanje iz čestitke Aleksandru Vučiću na izbornoj pobedi. Došla je dan pošto je počeo mandat njegovoj vladi. Poseta Beogradu njen je način da podrži reformski pravac nove srpske vlade i evropski put, za koji premijer kaže da ima šanse da se pređe do 2020. Sutra je vodeni utorak, zapravo cela ova nedelja je vodena po crkvenom kalendaru, mada ni prethodne nisu zaostajale. Jutarnja temperatura od 7 do 12, najviša od 16 do 21. Prijetno.